Ljudi, trenutak istine, kreću na posao, da vidimo da li će da baci sliku. Ajde, da upalim. Napajanje. Ploča dala signal. Neće. Ljudi, trenutak istine, pa pičim na posao. 5% baterija. Napajanje palim. Ploča dala znak. Ljudi, GoPro baterija 3%, ja kasnim na posao. Evo, da probamo, upalili smo napajanje pozadi. To je to. Pozdrav drugari, evo mene, došao sam s posla. Pre posla sam probao uključivanje računara, nestala mi je baterija, tako da nisam snimio. Sada je već kasno veče, računar je dole. Nisam ga naravno sklopio skroz do kraja, ostalo je kablove da rešim. Sve viri, haos je, to neću da snimam kako ću da rešim, da znate. Morat ću malo da skratim, sve se ovo odužilo, dosta je naporno. I vama i meni. Plus rendering, plus sređivanje. Računar je tu. Ne vidi se, mrak je, namerno sam tako ostavio. Da bi videli to prvo paljenje kako i šta. Doneo sam tastaturu i miša s posla. Da imam da radim na ovom računaru. Ono što ću da odradim, to će da bude instalacija Windowsa. I dobit ćete sve benchmarke, ako nekog nešto interesuje može da pita. Generalno o klipovima nisam nešto zadovoljan, ali za sve postoji prvi put. Tako da bit će bolje u budućnosti. Provalio sam mnoge fore i oko renderinga i oko snimanja i oko svetla. Tako da ćemo sve to unaprediti. Ajmo to prvo paljenje da ponovimo. Da uključim napajanje. Krenulo da svetli matična ploča, ne vidi se od ventilatora Asus ROG logo. I idemo. Fantastično izgleda. Jedva čekam sve da instaliram i da testiram gaming i napredak u performansama. Ovde na ovom dugmencetu se menja RGB. To je default. U stvari nije, njihova naranđasta je default. E, ovo je njihova defaultna. Mi se sviđa ovaj ARGB efekat. To ću za sada da ostavim. Naravno, kad se zadrži to dugmence ovde 3 sekunde, ovo ovde, pošto sam ja povezao na ARGB kontroler na ploči, moći ću da upravljam kompletnim RGB-om i softvera. Aura Sync se zove. Stvarno izgleda bomba.
Kad budem završio instalaciju i sve, onda ću vam reći sve probleme kroz koje sam prošao. Nešto sam projurio sa snimanjem, nešto sam snimio predetaljno, sa greškama i to. Na kraju sam skontao da ipak je mnogo bolje kad se edituje, kad se malo prisredi, kad se malo ubrzaju neke scene. Sve u svemu, računar kida kako izgleda. Sredit ću mu kablove i odradit ću jedan poseban klip sa instalacijom. Uglavnom, upalio se iz prve i danas pre posla. Ovde završava na kodu A9. Ta ploča to ima, sa zelenom lampicom. A gore je upalio BIOS. BIOS kaže Ryzen 7, 7 i 700, on radi na defaultu, Expo ću da upalim na kraju. CPU ventilator i CPU, to su mi oba ventilatora za CPU, a ovo mi je zajednički ventilator svih ostalih četiri. Ide preko kontrolera na jedan jack u matičnoj ploči. IO pumpa je za sebe posebno utaknuta. Ovde su oba ova diska. Sve je našlo, sve radi na keca. Ostalo je samo da prisredim kablove, da to sve zatvorim i da pustim instalaciju Windowsa. Tako da će jedan klip da bude brzinska instalacija Windowsa, download drivera, a sve ostalo ću vjerojatno da rešavam sam i onda će da dobijete benchmarke s vremena na vreme. Jedva čekam da koristim komp i onda ću morati celu tu proceduru da skratim. Ako neko konkretno nešto interesuje šta sam podešavao i kako, ja ću da snim, nije problem. Ali uglavnom proći ćemo što brže kroz ostatak onoga što sam obećao. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u narednom klipu. Ćao, čao!